Ćao. Ako, čao, čao. Daj mi. Pa daj mi, daj mi, daj mi. Daj mi. Daj tu. Tu mi daj. Tu, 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 tu. Šta je bilo? A? Kaži, kaži, šta je? I me zoveš da si igramo? A? Bu? Bu, bu. Šta je bilo? Da hoćeš da si igraš? Jeli? Daj mi. Daj mi, ajde. Dođi. Dođi, rađeni. Daj mi. Daj mi. Pa daj mi. Pa daj mi. Ne daš. Išiš. Pa daj mi, rođeni, daj mi. Šta kažeš? A? Šta kažeš? Ja. Reci, ljubavi. Pa šta? Da si igramo? Daj mi. Ajde, daj mi. Daj mi. Daj mi. Daj mi. Pa daj mi, pa daj mi bre. Daj mi. Pa daj mi. Tu mi daj. Tu, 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 tu. Daj tu. Tu mi daj. Tu. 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 Tu, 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 tu. Joj, što si bezobrazan. Što si bezobrazan. Ne daj mi, koliko si brz, daj mi, daj mi, aha, uzeo sam ti, daj mi, pusti, daj mi, pa daj mi. Bravo, Miko, bravo. Bravo. Bravo, Miko, bravo. Kaži čao, drugari. Bu. Av. Bu. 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 Kaži čao, čao. Bu. Bu. Čao. Ako, čao, čao.